Ovom prilikom predstavit ću vam Mileta Radosavljevića, za koga smatram da je jedan od uspešnijih ljudi u Beču, koji je uspeo, da kažem, da se integriše dobro u ovo društvo. Zamolio bih te da se ukratko predstaviš i da nam kažeš kako si se snašao, kada si došao u Beč i ko je došao, znači otac tvoj. Ja sam Mile Radosavljević, dolazim iz Srbije, iz Veliki Crljeni. Došao sam u 64. godine sa majkom na dečiji pasoš. Bio sam dete još, posle 2-3 godine. Našli smo jako dobar jedan stan, tamo smo se prebacili otac i majka i ja. A bili smo prethodno u 11. becirku nas 11-oro familije koje smo živjeli u tom jednom stanu. Mala kvadratura, 67. godine. Majka mi je posle napravila pasoš poseban, da bi mogao ja negde da stupim da radim. Tako da smo posle uspeli, napravili su mi pasoš. I radio sam u jednu firmu, u štampariju, radio sam tu kao maloletan. Sa mojih 15 godina sam počeo da radim. Posle tih 2,5 godine dana, počeo sam da radim od 70. godine kao kamiondžija. Išao sam po belome svetu, radio sam i ja i moja žena i moja porodica. Oženio sam se 69. godine, dobio sam sina i ćerku, školovao sam decu. Dugo, dugo godina smo radili da bi nešto uspeli ovde da imamo. Ja sam puno zadovoljan ovoj Austriji, da me ona mnogo obogatila i dala mi je pravi put da mogu da budem čovjek. Uspeli smo puno, ja i moja porodica. Mnogo sam zahvalan ovom gradu što su me mnogo pomogli i mnogo sam iskustva dobio. Radio sam, zaradio sam, stekao sam, imam kuću u Srbiju dole, napravio sam veliku kuću, živimo lepo, ja i moja deca. Sad sam dobio i unučadi, stigli su i deca velike. Sad treba i unučadi da se ženu. Mile, kakvi su Austrijanci bili prema tebi? Narod su bili prema meni kao da su mi bili roditelji. U početku kad sam počeo da radim ovde, to su bili narod kao da su bili. Ne mogu da vam opišem, to je bilo nezapamćeno. To je tako su bili ljubazni narod. Tako su bili duševni. Da go šta ne god nisi znao. Iz prvog kraja kad smo došli, niko nije znao jezik. Oni su nam nako lepo prihvatili i pomogli. U ono vreme dok kad smo bilo oko godina, ti si mogao da tražiš posao, da nađeš na svaki korak. Nemam šta da se kudim uprotiv ove zemlje. Prvo sam, moj otac je došao 60. godina, 62. ne znam tačno kad je to bilo. Kažem vam, ja sam došao sa majkom, na majčin pasoš, bio sam dete još. Prihvatili su nas, kao da smo bili ne znam koji. Mnogo su nam šanse davali, imali smo dobru privilegiju. Uvek, gde god smo otvorili vrata, uvek su nam izašli u pomoć. Lepo smo se integrirali ovde. Narod su nas prihvatili i mi smo prihvatili njihov standard života ovde. Ja sam već dostigao vreme da idem u penziju. Hteo bih da te pitam, jel si menjao firme često ili si bio... Pa za celo ovaj radni staž što imam u Beču 38 godina radnog staža, ja sam promenio samo četiri firme. Bio sam u jednoj prvoj firmi, radio sam, kažem, u štampariju. Posle sam bio, prošao u jednoj metalnoj firmi. Radio sam 2 godine još posle toga, posle sam počeo da budem kao šofer. Radio sam u jednoj firmi 14 godina. Otišla mi je firma druga, prva u stečaj. Drugoj firmi sam počeo da radim, radio sam isto, tu sam radio oko 13 godina. Otišla mi je u stečaj. Četvrta firma, radio sam zadnjih 8 godina, otišla je i ona u stečaj i tako posle toga sam ja predao za penziju. Pa su me prihvatili i dali mi penziju. I zato, Sada si na relaciji Beograd Beograd sad Beč. momentalno,
putujem stalno sa Lukićima, Beč, Beograd. Meni je lepo mnogo kad idem u ovoj kući. I moja domovina mene vuče mnogo. Želim vam svima takav uspeh kao što sam ja uspeo ovdje u Beču. Znam da imaš jednu od najlepših kuća u selu. Pa imam, zato što sam puno radio. Pravio sam jednu kuću meni, jednu kuću sam pravio sinu i snaji i mojim unučadima. Tako da imaju oni da uživaju posle mene. To je uspomena jedna za Austriju, koja toliko godina sam radio, stekao, i Austrija mi je mnogo pomogla kroz život. Jer da nije bilo Austrije, ko ti zna šta bi bilo sa mnom. Ona nam je mnogo, mnogo pomogla kroz život. U Srbiji niste imali prilike da dođete do posla? U Srbiji ja nemam jedan radni dan, nemam radnog staža. Zato što sam od malih nogu došao ovde, majka me prvo dovela od toliko dece što smo mi, ja imam 4 brata i 2 sestre. Među prvima sam ja došao sa mojom majkom i mojim ocem. I tako da sam ostao ovde za celo vreme. I meni je mnogo, mnogo lepo ovde. Nemam šta da se kudim u zemlju. Beč je meni mnogo pomogao kroz život. Zahvaljujem se celoj Austriji. Možda da ih pozdraviš na nemačkom ovom prilikom? Mogu, što da ne možem, sine moj. Mit diese Antwort möchte ich mich bedanken bei den Österreichern. Viele, viele Dank für die Österreicher, dass sie mir so viel Glück gegeben und habe ich viel gearbeitet, dass ich was verdient habe und das unten habe ich alles gemacht. Mit dieser möchte ich viele Grüße schicken an die Österreicher. Viele, viele Dank. Želim svima sve najlepše i pozdravljam vas puno.